ustanova, recimo mace, kuce, mnogi građani Srbije, verovali ili ne, sve više kao kućne ljubimce uzgajaju razne egzotične životinje, poput pitona, pirana, tarantula. Da li zakon dozvoljava da se te vrste životinja drže u stanovima kao kućni ljubimci? Da li su one opasne? Koliko su opasne ako jesu? Ne za onoga koji ih drži, to je apsolutno njegova stvar, nego za okolinu. Šta kada gazda odluči da ih se reši? Šta onda radi sa njima? To je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima. Stanislav Stefanović, on je načelnik odeljenja za veterinarstvo i zoohigijenu u Gradskom sekretarijatu za privredu. Dobro jutro i dobrodošli. I Predrag Radosavljević, on je odgajivač reptila. Dakle, videli ste šta je jedan od njegovih kućnih ljubimaca. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Hvala. E sad, šta, je li vam to jedini kućni ljubimac kojeg vi imate? Nije jedini, imam ih dosta. Ja se bavim razmnožavanjem ovih zmija u veštačkim uslovima, s obzirom da prvi put kad sam nabavio ovakvu životinju stigla iz Afrike, bila je... Pre koliko godina? 98. godine. Kako ste je uvezli? Pa uvezo je neko drugi, ja sam kupio. A ta životinja je bila poprilično izmučena, bila je puna parazita, jako se teško navikavala na... Koja životinja je to bila? Bio je baš ovakav loptasti piton, samo druge boje. Teško se navikavala na terarijum i onda meni nje bilo i žao na neki način i primetio sam da negde u svetu postoje ljudi koji se bave uzgojem. I meni to bilo jako interesantno da probam da takvu vrstu divljih životinja reprodukujem u zatočeništvu, da one ne dolaze negde iz prirode da budu otrgnute, nego da se razmnožu u zatočeništvu, što sam i uspeo negde 2002. godine otprilike. Dobro. I imate sad trenutno koliko u zatočeništvu? Pa imam se preko 100 zmija, sigurno, da. Gde? U svom stanu? Da, u kući gde živim. Je li imate dozvolu za to? Imam dozvolu države za uzgoj. Jasno je definisano koje vrste mogu da se drže, koje vrste ne mogu da se drže. Jel to smete da drže? Ovo sme da se drže, ovo je loptasti piton koji poraste, ovo je mlad odrasli mužjak. Znači on recimo u punoj veličini može da bude 20-30 cm duži nego što je sada i jedno 700-800 grama teži nego što je sada. Znači to je patuljasta vrsta zmija koja ne može da ugrozi nikoga. Dobro, je li opasna? Nije opasna, potpuno bezopasna. Ne grize. Čak i da ugrize, to su toliko mali zubi. Čak i da ugrize. Pa kažem, čak i da ugrize. Manje nego kuće. Daleko, neuporedivo manje nego kuće. Više može jedna tigrica, onaj papagaj da povredi nego ova zmija. Ali bukvalno. Dobro, ali svrha uzgajivanja je koja? Šta radite sa... Pa čuvaju se kao kućni ljubimci. A svrha uzgajivanja je meni što je onako... Vi prodajete? Da. Kome? Kogod hoće da uzme. Dakle, ja dođem kod vas, kažem, želim jednog pitona, vi mi prodate pitona. Tako. A jel imate neki kurs koji ćete da mi održite? Naravno. Naravno. Jel mi treba dozvola da držim pitona u stanu? Ne treba vam dozvola. Moje zmije su sve, ja imam dozvolu za uzgoj, sve zmije moraju da budu čipovane. I dozvolu, odnosno tu potvrdu za primjerak, izdaje Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Koliko ste prodali zmija do sada? Pa ne znam, sad... Pa ne znam, 100, 500. Sigurno, 100, 200, 300, ja se bavim tim 10-15 godina. I od toga živite? Pa, recimo. Dobro. To je više kao hobi nego što je neki posao u Srbiji. Nema mnogo ljubitelja zmija. Šta da vam kažem? Sreću. Pa nije, ima mnogo više nego što vi mislite, ali... Dobro, a živite sad, ne pitam vas to da vam ulazim u intimu, nego živite sami, jel imate decu? Ne, imam decu normalno, i ženu, i decu. Čekajte, deca su tu blizu? Deca su tu blizu, svakodnevno su u kontaktu bez ikakvih problema. To je samo tabu tema, razumete? Znači, da ne postoje otrovne vrste zmija, niko se zmija ne bi plašio i niko ne bi smatrao da su zmije opasne. Tretirali bih kao što tretiramo guštere. Dobro, ali znate kako smo mi rešili da radimo ovu temu? Koleginica naša, gledajući Animal Planet, kaže, videla sam potpuno neverovatnu priču, reč je o Arizoni, Amerika, piton je pobegao iz stana jednog uzgajivača i progutao dete. Kad je to bilo? Nisam gledala. Dobro, ja tu ne verujem u 90% tih priča, jer se posle ispostave tamo negde da su izmišljene. Može da se desi, normalno, veliki pitoni mogu da budu potencijalno opasni, ali upravo je o tome stvar. Kod nas su zabranjene vrste koje rastu velike. Znači, zabranjeni su veliki pitoni. Preko koliko? Preko 3 metra koji rastu. I koliko je to kilograma? Pa sad to zavisi da li ugojeni. 20-30 već. Znači, sve te vrste koje su potencijalno opasne su zabranjene. Zadržanje. Znači, samo mogu da se drže one vrste koje su potpuno bezopasne. Jasne. Ja bih se čak nadovezao i na te velike pitone. Od 100.000 ili 300.000 tih velikih pitona koje su u svetu drže u zatočeništvu, bude nekoliko smrtnih slučajeva, što je naravno strašno.
Ali želim da kažem, recimo, procentualno, ljudi čak više stradaju od konja ili nekih drugih životinja nego što stradaju od pitona, pa se nigde ne postavlja pitanje da se zabrane konje ili da se ograniči njihovo čuvanje. Zato što ne možete pitona da sretnete baš, kako da vam kažem, konja, možete da vidite gde hoćete. Vjerojatno kada bi piton došao u kontakt sa tolikim brojem ljudi bi bilo više smrtnih slučajeva nego što je to sada slučaj. Ne, ja vam upravo kažem, znači, procentualno, koliki je broj zmija u zatočeništu i broj smrtnih slučajeva, veći je, recimo, procenat smrtnosti od konja, da. Ali dobro, kod nas u svakom slučaju su zabranjene te ovoj. Dakle, kao neko ko se nalazi na mestu na kojem možete... Koji ima dodira sa zakonskom regulativom. Možete da odlučujete, dakle, o tome kako ćemo mi društvo biti. Šta vi kažete? Je li okej da neko gaji zmiju u stanu? Okej, ako je to njegova lična odluka, to je sasvim okej. Međutim, pod određenim uslovima, verovatno gospodin svoje zmije maksimalno obezbedio, prevashodno zaštićujući okolinu. Kakvi su uslovi? Šta znači maksimalno obezbediti zmiju? Dakle, šta je to što vi kao... Pa generalno, kad se drže takve vrste životinja, egzotične životinje, postoji zakonska regulativa koja propisuje način držanja takvih životinja. Znači, da im se prvo obezbedi, da im se obezbede uslove koji su maksimalno slični njihovom prirodnom staništu. Počev od prostora pa do klimatskog ambijenta, a zatim ako su neke opasnije vrste životinja, da se taj prostor u kome one borave maksimalno obezbedi da životinja ne može da napusti taj prostor. Dobro, ako taj prostor stane. Čekajte, ali reč maksimalno obezbedi podrazumeva šta tačno? Što znači maksimalno obezbediti? Da životinja apsolutno ne može da napusti jednu stambenu jedinicu u kojoj se... Pa dobro, ali kad neko otvori vrata, ona izašla iz terarija. To je na odgovornosti vlasnika. To je na odgovornosti, tu dolazimo sad u priču odgovornog vlasništva nad bilo kojom životinjem. Dobro, dakle, da li može životinja, da li ove životinje mogu da se drže u stanu? Mogu. Mogu? Mogu, ali ne smeju da ga napuštaju. Ne smeju da ga napuštaju? Ne. Osim prilikom promene mesta boravka, to je definisano gradskom odlukom o držanju domaćih životinja, koje se odnosi u delu koji se odnosi na držanje egzotičnih životinja, osim u situacijama kada menjaju mesto boravka ili ih vode vlasnici kod veterinara, ali u tom slučaju moraju da budu transportovani u specijalnim transporterima koji su prilagođeni vrsti veličine životinja. Hoćete li sada ga kaznite? Mislim, ovo sigurno nije odgovarajući. Ja nisam ovako doneo zmiju. Da. Ovo je samo studio. E, ali recite mi, dakle, postoji, sigurna sam, i neko telo, postoje ljudi, inspektori koji su na terenu i koji obilaze lokacije i koji posećuju ljude koji drže egzotične životinje. Koliko često radite te inspekcije? Pa ja, grad Beograd, u stvari gradska uprava i bilo koja lokalna samouprava ne radi konkretno te inspekcije. To je u nadležnosti inspekcijskih organa nadležnog ministarstva, Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, koje i izdaje dozvole, odnosno rešenja za držanje ovakvih životinja. Samim izdavanjem dozvole on mora da se izvrši određeni monitoring prostora gde će ta životinja boraviti, da se proveri da li su zadovoljeni svi ti kriterijumi za držanje ovakvih životinja. Izdavanjem rešenja dozvoljava se držanje životinja. Daljom kontrolom, pretpostavljam, mislim, ne mogu da tvrdim, jer to je pitanje za... Dobro, ali šta je vaša onda nadležnost u ovom? Naša nadležnost je da regulišemo držanje tih životinja samo u gradu Beogradu, konkretno. Dobro. I to je definisano gradskom odlukom o držanju domaćih životinja i kućnih ljubimaca. Dobro, čekajte, ali sad mi nije jasno. Dakle, vi ne izdajete dozvole, ili tako? Kao grad Beograd ne. Kao grad Beograd ne. Ne vršite nikakvu inspekciju? Ni to. A šta onda radite? Mislim, kako, na koji način vi brinete o tome da li je sve u redu? A tiče se ljudi koji drže ove egzotične, da ih tako nazovemo životinje. Ako se desi slučaj da je životinja slučajno, kao što je bilo u avgustu mesecu, jedan piton je napustio objekat u kome je boravio, alarmirana u stvari je prvo policija koja je izdala nalog u službi zoohigijene veterinarske ustanove da pošalja svoje obučene ljude u zoohigijeni. Postoje obučeni ljudi konkretno za hvatanje zmija, ali se uglavnom bave hvatanjem ovih zmija koji iz prirode zalutaju u urbanu sredinu.
Dakle, vi nastupate kada nastane problem. Da. Tako da kažem. Da. Aha. Zakonodavac, u stvari, kroz zakonsku regulativu i inspekcijski nadzor kontroliše generalno držanje ovakvih vrsta životinja na celoj teritoriji Republike Srbije. Čitali smo isto tako u novinama, ne znam, pojavile se pirane u reci. Dakle, to se sve dešava tako što... Pa neko... verovatno je neki ribar mrežom uhvatio piranu. Ja mogu da se nadovežem, to je potpuna laž, zato što pirana je izuzetno osjetljiva životinja koja kvalitet vode vladi. Ne bi preživjela dugo u Dunavu i u Savi. Ne može da preživi, to su sve naduvane priče, znači nema šanse, ona bi uginula u roku 24 sata u našem vodama. U sasvim drugim životnim uslovima od pirane opstaju nego što su naše rekla. Ok, evo, to je laž bila, ali sada recimo vi želite da se rešite te zmije. Jel postoji neka procedura koju vi morate da... Jako bih želeo da se rešim konkretno ove zmije. U redu bi čekalo jedno 200 ljudi da je uzme. Aha. Verujte. Zato što su one izuzetno i retke i ima mnogo ljubitelja koji bi to normalno primili na poklon. Tako da apsolutno nema nikakvih potreba da ja nju puštam na ulicu ili tako nešto. Dobro, nema potreba, ali kada bi neko, recimo, od ljudi koji ili vi... Meni se dešavalo da me zovu ljudi i kažu, na primjer, ja ne znam šta ću s mojim zmijom. Dobro, i ja kažem, šta ako vi baš ne znate šta ćete, imate dve opcije, odnesite u zoološki vrt, donesite meni. Ja ću uvijek da primim svaku životinju, znači egzotičnu koju sad neko ne želi da drži, nije problem, eto ja ću je uzeti. Ali ne samo ja, ima gomila drugih ljudi. Znači sad da neko uzme da baci zmiju na ulicu, to je, mislim, to je njegova stvar. Znači, dobro, ali postoje kazne. Dakle, taj piton je imao vlasnika koji je letos pobjegao. Vlasnika koji ga je na sreću sam pronašao, mislim, pre nego što su došle ekipe zoohigijene, tako dobro, da... Dobro, jel postoje neke mere kažnjavanja? Postoje mere kažnjavanja, napuštanje životinja, postoje kaznene odredbe, mislim... Kakve su po zakonu od 5 do 50.000 za fizičko lice. Dobro, za tog pitona konkretno, recimo što je pobegao od kuće, kakva bi bila kazna? Konkretno ne znam da vam kažem odgovor na to pitanje, to inspekcijski nadležni organ propisuje te kazne. Rekao sam da su oni u sastavu ministarstva nadležni, tako da... Jedino, napuštanje životinje, ako može da se postavi kao pitanje, međutim, ja lično mislim da ljudi koji drže ovakve životinje, da se oni i bave tim životinjama. Tako da, napuštanje u tom smislu ovakve životinja i u obimu u kojima, na primjer, se napuštaju psi kao kućni ljubimci, je neuporedivo manje, praktično nikako. Da, to je slučajno pobegao piton, znači nije niko čovjek niko pustio. Dara, jasno, samo bih htjela kažem još jednu stvar. Ako se kazne ljubitelj zmije koja pobegne, onda bi isto trebalo se kazni ljubitelj papagaja koji pobegne. Apsolutno se slažem. Samo ja sa to. Da ne bude ono kao zmija, je jedna kategorija. Nije ovdje nikakva vrsta diskriminacije. Ja mislim da treba da se kazni svaki vlasnik pasa koji pusti životinju naravno, na ulicu. Naravno, dakle, nama je postalo normalno da imamo lutalice, da, što je apsolutno nenormalno. Da. Tako da u tom smislu, ja samo mislim da smo mi, što je potpuno normalno, dakle, od vas ovde po studiju čini mi se pomalo beže ljudi od kako ste ušli sa zmijom. Dakle, nije prirodno, nismo navikli, kako god sad da se izrazim, da vi imate zmiju kao kućnog ljubimca. Yes. I verujem da kada biste izašli iz kuće, odnosno da kada izlazite iz kuće pa malo kao prošetate zmiju. Pa da, ja ne šetam. Zmije ne šetam nikada. Jel nima potrebna sunčeva smetnost? Onda bi bilo kazne. Kazne, ja? Pa onda, jer zabranjeno je izvođenje ovakvih vrsta životinja na javne površine. Pa dobro, ali ako u nekom kao akvarijumu, terarijumu to uradite, jel to moguće? Jel nima potrebna sunčeva svetlost? Ne, nije potrebna sunčeva svetlost, da. Zmijama konkretno nije potrebna sunčeva svetlost, potrebna je, to u stvari UV zračenje od sunca je potrebno gušterima. Pa se koriste te specijalne lampe koje zamenjuju sunce, koje se stavljaju u terarijum i na taj način dobijaju to potrebno UV zračenje. Znači, nemaju neko potrebe da se sunčaju na prirodnom suncu. Dobro, koliko puta dnevno jede ta zmija? Dnevno jednu 0,15 puta, šalim se, jednom nedeljno i do jednom u dve nedelje. Šta jedu? Zavisi. Jedu miševe, sitne glodare. A gde nabavljate? Gajim i to. I to gajite? Da, i to. Prinuđen sam, pošto toga nema. Zatvoren lanac. Da, zatvoren lanac. Pa dobro, ali... Pa i da bih mogao da obezbedim, jer ranije kad sam to stalno kupao, bio sam prinuđen da jurim. Nekad nema, pa da se to ne bi dešavalo, da bih uvek imao hranu za svoje životinje. Dobro, živite vi u nekoj kući? U kući živi, da. U kući živite? Gde, na periferiji grada? Pa u gradu, za Zvezdari.
baš na Zvezdari živite. Tu u Komšiluku. Kod mene ste, nadam se, smo dovoljno daleko. Ali čekajte, molim, samo mi recite još jednu stvar. Koliko vas košta taj vaš hobi koji... Pa dobro, mi rekli eto, da se ne bavite time. To je hobi koji otprilike sam sebe održava. Aha, tako, na nuli ste, jel? Da, da kažemo, pozitivno i nuli. Ima tu dosta troškova, ima žena? Struje. Pa voli žena. Voli, da, jel da? Da, da, da. Podržava. Žena voli deca, pa da. Znate pa, šta? Veliki broj ljudi, evo sad što ste rekli, recimo, beže ljudi po studiju. To je tačno. Gde god ja da se pojavim, ljudi su skeptični, uplošeni i sklanjaju se. Međutim, kad malo dođu u kontakt, 90% tih ljudi izgubi strah. Jer je stvar u tome što svi imamo neku predrasudu vezanu za zmije, recimo da su one opasne, otrovne, da mogu da nam naude. A onda ljudi kad shvate da to nije tako, već prođe 50% straha. Drugi ljudi pa onda misle da su ljigave. Ona nije uopšte ljigava, ona je kako potpuno nije, nije. Presijeva se pa deluje da jeste. A nije ljigava, ona je skoro suva. Nije ni to. Nije ni hladna. Nije ni hladna. Ali neće da reaguje. Ne, razvijemo strah. Pa ja umiram od straha. Ljigava. Pa nije ljigava. Za početak je dovoljno. Ona je glatka. Ali nije ljigava, a presijeva se i zato deluje kao da je ljigava. A jel vi nju mazite? Da. Jel ona, kako da kažem, jel se mazi, kuče, se mazi? Se. Dobro, od zmije niko ne može da očekuje takav kontakt kao sa psom. Dobro, pa ne može, ali jel ima neku emociju? Njoj, pa teško se to može nazvati emocijom, ali njoj prija temperatura ljudskog tela. Recimo, znači prije je zato što su to tropske vrste koje treba da se uvek čuvaju u zagrevanim terarijumima. Ukoliko odu negde na hladno duže vreme, ako borave na hladnom, mogu doći do zdravstvenih problema. Tako da, kad ih vlasnik drži, njima je fino i udobno. Vidite nekad na odmor porodično? Pa idem, ali uvek ima neko ko dođe tu da čuva to. Da se brine. Mora. Tako da, a recite mi, šta bi se desilo da, recimo, ili ima u Beogradu neko ko uzgaja škorpije, ko ima krokodila u kućnim uslovima? Jel postoji to kod nas? Verovatno postoji, ali evidenciju o tome, opet se vraćam na nadležno ministarstvo koje izdaje dozvole za držanje i reprodukciju egzotičnih vrsta životinja. Da. Tako mogu da kažem da postoje škorpije, ali uglavnom se drže one vrste koje nisu mnogo opasne. Da, čije ujed otprilike jačine pčele. Aha. Recimo po onim filmovima kada vidite one velike crne škorpione, to je taj kraljevski škorpion. Njega stavljaju u filmove baš zato što deluje onako jako opasno. U suštini je jedna vrsta koja neće ni da ujede dok se ne stisne, dok mu se bukvalno ne ugrozi život. Po Indiana Jonesu oni što idu crni, to su sve ti škorpioni koji se koriste, koji su poprilično bezazleni, tako da uglavnom se takve vrste i drže. Dobro, a znate da se na Floridi još od 2009. strahuje od ukrštanja nekih vrsta, šta ćemo da napravimo? Da Floridi je nastao problem zato što su njima pobegli burmanski pitoni koji su se prilagodili njihovom staništu. Dobre. Pa jedu njihove domaće vrste i to je veliki problem, to je udar na ekosistem kod njih. Kod nas to, na sreću, eto, ne može da se dogodi jer ovaj piton možda preživi ovaj juli i avgust kada je toplo. Čim dođe ovakav septembar, on u roku od 2 dana dobije upalu pluća i u roku od 10 dana on će da ugine. Znači, on ne može, ne postoji nijedan način da on sad da ovde pobegnu, recimo, zmije, da se namnože, da, kao što to pričaju ljudi, znači, to eventualno tople letnje mesece mogu da prežive čim dođe septembar. Koja je to najopasnija životinja koja se drži, a da vi znate u Srbiji, u kućnim? Ja, pa ne znam, ja sam čuo da se drže i tigrovi. Verujte, čuo sam neko drži tigra. Jeste to čuli ko što sam ja čula za pirane u reci, pa mi vi kažete... Sigurno je ovaj čovjek držao tigra, recimo. Drži tigra. Da, držao je tigra. Pre par godina to zna. Ima ljudi koji su držali vukove. Ima mnogo, mnogo opasnijih životinja. Da. Ali to je tek 2011. Ja mislim da je to malo regulisano kako treba nekim zakonima. Ranije nije baš tako da... Dobro, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala na ovoj priči. Mi smo, dakle, bezbedni. Za sada, da. Toliko mi delujete, sigurno. Više smo ugroženi od pasa na ulicama nego od ovakvih života. Jesmo i konstantno, nažalost. Da. Nažalost, da, to je zaključak koji smo izveli. Hvala vam mnogo na gostovanje. Idemo na Hvala vam.